Mi smo ovde došli na našu inicijativu da pomognemo srpskom narodu na Kosovu i Metohiji uz pomoć gospodina Dalibora Jeftića. Hvala mu na toplom dočeku. Drago nam je što smo u situaciji da pomognemo našem narodu ovde. Trenutno samo materijalno, nadamo se u narednim godinama i mnogo većim sredstvima i mnogo većim stvarima. Imamo u planu da se otvore neka poljoprivredna domaćinstva, neke kompanije u kojima će srpski narod da ostane da radi i da može da ostane da živi ovde, dok je god nas Srba na Kosovu i Metohiji, do tad je Kosovo srce Srbije i nećemo izgubiti svoj identitet.